Poštovani gledalci, turistička agencija Elnos Tours nas ovoga puta vodi na dve nove destinacije. Naravno, Jelena Vinović će nam sve to približiti, objasniti i predočiti na najbolji mogući način. Jelena, dobro nam došli. Hvala na pozivu. Pa da, ovog puta nastavljamo prosto putovanje po Kasandriji, odnosno po prvom prstu Halkidikija. Halkidiki je poluostrvo koje se sastoji iz tri prsta. Prvi prst Kasandra, drugi prst Sitonija i treći prst Atos, odnosno Sveta Gora. Svaki put nove destinacije, a nova priča. Jeste, dakle, jeste. Pa opet su to neka letovališta koja su popularna među turistima u Srbiji. Prosto destinacije koje su neizostavne, pa posebno kad su mladi u pitanju. Prosto nekako zbog svog sadržaja, malo veće koncentracije turista. Mislim, letovališta su generalno veoma popularne i među Grcima, što možete da vidite vikendom kada se oni spuste. Kada je najveća gužva. Jeste, jeste. Pogotovo u nekom periodu jul-avgust, kada oni koriste prosto svoj vikend za odlazak na more, onda često i na putevima možete da ih vidite, a naravno i u samim letovalištima. Pa evo, počela bi recimo od letovališta Hanioti, takođe letovalište koje je dugo u našoj ponudi. U pitanju je kuća Viki, u kojoj se nalaze i studija i apartmani. Pretpostavljam da su možda su neki gledalci već letovali preko nas, pa prosto znaju da se ta ponuda kao nalazi na dve strane. Kada je u pitanju Hanioti, da, u pitanju je kuća Viki A i ista ta kuća samo piše Viki Garden, pa prosto da vas ne buni. Viki A deo je prosto ulazak iz same zgrade u vaše studije i apartmane, a Viki Garden je u istom objektu, samo što do vaših studija dolazite iz bašte. Jedna mirna, prelepa varijanta sa divnim hladom. Po meni, studio sa onako povoljnijom cenom, gde vi zaista imate jedan fantastičan odmor, bez neke buke, prosto ni puno ljudi ne prolazi ispred vas, a opet ste u prizemlju, mislim za one koje naravno to odgovara. Da. A često se recimo porodice sa decom odlučuju za te varijante, jer deca prosto je na toj zelenoj površini, mogu da se igraju tu ispred vas. Skloni vi sedite sunca, na terasu. Da. Jeste, nisu pod jakim suncem. I još samo želim da naglasim, znači ništa nije u nikakvom suterenu. Mi nemamo studije apartmana koje se nalaze u suterenu, znači vi ste u nivou bašte. Iz same bašte ulazite na vašu terasu i sa terase u vaš studio. Često znaju gosti koji nisu letovali sa nama i koji to prvi put vide, odmah pitaju koliko je to u suteren, znači ne postoji suteren, nema suterena. Prosto je taj garden deo, znači iz same bašte. Naravno, Viki A deo je ulazak iz same zgrade. Ulazite u objekat, pored recepcije prolazite do svog studija, odnosno apartmana. U okviru kuće se nalazi bazen koje koriste isključivo i samo gosti hotela. Naravno da postoji kućni red, oba dana kada možete da koristite, kada ne. Naravno u nekim kasnim večernim časovima, već to nije predviđeno za korišćenje, ali prosto ima gosti u kojoj su već, jel da, legli. Da, da. Ovaj kućni red kao i svuda, jel da, u svakoj zgradi na kraju krajeva mora da se poštuje. Uvijek na recepciji imate nekog od gazda objekta koje dodatno još možete da se obratite. Moj kolega koji je dole zadužen za nekoliko letovališta, pa i letovalište Hanioti, naravno po određenim danima ima termine kada obilazi goste. Kažem, možete eto, u toj nekoj satnici kada on dolazi, ako imate neko pitanje, vi ćete uvijek imati njegov broj telefona, možete uvijek da ga pozovete ukoliko imate neka dodatna pitanja, eventualno ne uspete da se sporazumete sa gazdama hotela. Gazda hotela su Grci koji govore engleski, e sad svi koji imaju problem u komunikaciji, naravno da uvijek kolegu mogu pozvati i obratiti mu se na kraju krajeva šta god je u pitanju. No da, to je jako bitno. Klijenti često imaju pitanja, uvijek nešto još uvijek je nejasno ili mora da se pojasni. Jest. Ili sugestija neka na kraju krajeva. Naravno, naravno. Gosti se tu jako lepo druže. Generalno smeštaj se nalazi i blizu velikog marketa Masutis. Tako da, ajte da kažem da je to jedna pogodnost. Opet ste 13 dana u letovalištu i znači vam da nešto povoljnije odete da kupite, da se opskrbite za nešto više dana. Vi naravno da tu imate i manje markete, restorane, kafiće, beach barove kao i u svakom letovalištu. Malo življe letovalište, malo više sadržaja prosto ima u odnosu na ona mirnija porodična letovališta. Pritom,
Ne kažem da ovde ne možete da odete sa malom decom. Da, svakako da to možete da učinite. Jedino kažem što je možda malo veća koncentracija turista, pa onda više to preporučujemo porodicama možda malo starijom decom. Da, da. Više tako neka varijanta. Objekat se nalazi na nekih 400 metara do mora, prolazite živopisnim ulicama, tako da niste u nekom, ajde da kažem, ispred Haniotija, pa da govorimo da je kuća u Haniotiju, da nije, znači jeste u Haniotiju, prolazite pored uličice, marketa, restorana i stižete do plaže. Shvatit ćete u stvari da kad dođete na licu mesta da to zaista nije daleko. Neko prosto ne voli takav vid odmora, ne voli da mu je kuća daleko od plaže. Mi uvek volimo da predstavimo gde se nalaze objekti, da gosti uvek u svakom momentu znaju gde se nalazi. Naravno, vi u našoj ponudi na internet prezentaciji imate i Google mapu na kojoj su tačno locirane kuće i vi možete da vidite prosto koliko ste udaljeni od same plaže, centra mesta, nekog većeg marketa, da se orijentišete prosto da znate tačno gde se nalazite. Naravno, da. Objekat je veoma kvalitetan, čist i uredan. Kao što sam na početku rekla, tu se nalaze i studija i apartmani. Apartmani komfortni, imate dve fizičke odvojene prostorije, odvojenu kuhinju i prosto standardna studija, dvokrevetna, trokrevetna, četvorokrevetna. Praktično kod nas gosti već kad dođu za, kada je Haniotija u pitanju, već dođu sa brojem studija, tako da već znaju praktično šta žele, odnosno gde su bili, pa da ponove tu istu priču. Da odemo i slikom, ako se slažete, da pogledamo kako to izgleda. Sledi prilog. Haniotija se nalazi između Polihrona i Pevkohorija. Moderno letovalište sa brojnim hotelima, restoranima, barovima, tradicionalnim tavernama i prepoznatljivim šarmom. Sa svojim plažama od finog peska, azurno-plavim vodama, drvećem koje pruža hlad, varijatetom sportova na vodi, Haniotija pruža jedinstvene momente i nezaboravan odmor. Haniotija, udaljen 105 km od Soluna, jedno je od najpopularnijih letovališta Halkidikije. Razlog je u izuzetno lepom položaju na obali zaliva Toroneos, sa čistim i toplim morem, ali pre svega u odličnoj infrastrukturi, sadržajima i kosmopolitskoj atmosferi. U Haniotiju uvek vlada život, a veliki broj turista iz mnogih zemalja Evrope ovde je prisutan i u van sezoni. Uslove za sadržajno letovanje imaju sve generacije, a mogućnosti šetnji, izleta automobilom, redovnim ili agencijskim autobusom, brodom, kao i izbora za dobar večernji provod ima zaista mnogo. Veliki broj hotela i apartmanskih zgrada prati mnoštvo prodavnica, restorana, pizzerija, taverni, barova i kafića. Tu je i pošta, ambulanta, turističke i rentakar, bajk agencije, taksi služba. Glavni ukras mesta je veliki park uz centralni deo prelepe peščane plaže, na kojoj se mogu iznajmiti rekviziti za sunčanje ili sportove na vodi. Eto, poštovani gledalci, imali ste priliku da vidite kako to izgleda Haniotija, dakle Grčka. Mi nastavljamo dalje sa novom destinacijom ovoga puta. U pitanju je Pevkohorija. Jelena? Da, opet letovalište, pogotovo kada mlade pitate na Halkidikiju gde bi otišli, na Kassandri, to je uvek Kalitea, Haniotija, Pevkohorija. Neke tri destinacije. Omiljene. Da, u koje znaju da će se dobro provesti. Na Halkidikiju praktično imate i najviše sunčanih dana u toku godine, tako da eto i mnogo sunčanih dana, lepo, čisto, uredno more, sadržaj noćnog života, marketa, prodavnica, kafi, mislim, bukvalno svega. 12 dana. Jeste. Tamo bukvalno imate svega, ali naravno isto tako očekujte i da ima dosta turista. Kako iz Srbije, tako naravno i Grci koji su, kao što sam malo pre rekla, kada je letovište Haniotija u pitanju, i Greka koji se spuste vikendom. Prosto veoma, veoma atraktivno i veoma interesantno letovalište. Naravno, u letovalištu Pevkohoriji imamo tri objekta koje su naše ponudi. To je kuća Dimitris Lemon, kuća Dimitris Flower i Parmakis. Kuća Dimitris Lemon i Flower su, ajde da kažem nešto možda malo bliže plaži. U kući Dimitris Lemon se nalaze apartmani, a u kući Dimitris Flower imate i studija i apartmane. Znači, tu su vam apartmani najviše četvorokrevetni, znači imate dvokrevetne, trokrevetne i četvorokrevetne sa jednom odvojenom prostorijom, u drugoj kreveti sa kuhinjom. Naravno, svi imaju prelepe terase.
komforni i lepi apartmani, a kada je u pitanju kuća Dimitris Flavor, tu imate i studija. Prosto ste u Pevkohoriju, blizu ste plaže, ali ste u mirnom delu Pevkohorija. Znači, za sve one koje vole preko dana neku gužvu, a ipak kada legnu da imaju neki svoj mir, svakako su ove dve kuće jako dobar izbor. Naravno, tu je i kuća Parmakis. Kuću Parmakis takođe imamo dugo u ponudi. Kuća koja ima isključivo i samo studija, dvokrevetna, trokrevetna i family sobe. Šta znači family sobe? U ovom slučaju su to četvorokrevetna studija gde pored dva standardna leža imate krevete na sprat. Ali to nisu krevete na sprat koji su manjih dimenzija od onih standardnih. Znači, standardni ležaj u Grčkoj, sami znate da su nešto malo manji u odnosu na naše krevete. Standardni ležaj, single ležaj je 90 širine, a Francuzi su vam tu sad već malo šetaju od 140, 150, 160, sve zavisi u kom objektu. Ovde su upravo ti kreveti na sprat sa 90 širine. Znači, zaista može odrastao čovek isto da spava na spratu. Naravno, tu su sobe, odnosno studija kako u prizemlju, tako i na spratu. Međutim, u Parmakisu je to jedna interesantna priča. Vi ispred samog objekta, skroz ste uvučeni od ulice. Da. Vi kad ulazite prema tom objektu, imate travnjak, imate jedan deo za druženje gde je i roštilj. Tu su vam gazde objekta, naravno, da uvijek možete da im se obratite. Opet jedan travnjak i onda tek samo objekat. Tako da vi ste u starijem delu Pevkohorija, blizu sa Trgića, blizu Marketa i tako dalje. Tako da je sam taj put do plaže koji vaš nekih laganih hodom bi bio nekih 7-8 minuta. Da. Isto nekih, recimo, 400-500 metara da imate do plaže. Isto nije daleko, brzo se stiže. Opet, kažem, prolazite i pored toliko suvenirnica i prodavnica koje vam mame pogleda, vi ni ne osetite da ste prosto hodali toliko, a niste hodali dugo. Opet isto jedna mirnija varijanta, s tim što ipak Pevkohori, ako idete u špicu sezone, ne bih baš uvek preporučila porodicama sa malom decom, jer tu ipak zna da bude gužve. Neka pred i posle sezona svakako. Tu naravno nigde ne možete da očekujete ne znam kakvu gužvu. Uvek može biti malo više ukoliko je samim tim i atraktivno je letovalište, ali neke velike gužve u špicu sezone ipak ima. U samu plažu su vam i diskoteke, i beach barovi, i restorani, i kafići. Naravno, vi tu usput do samih objekata imate i veće i manje markete. Naravno, čisto da znate, u oba letovališta u kojima pričam imate i lekara. Znači, i za takve stvari imate, ne daj Bože, do bilo kakve povrede i sličnih stvari dođe, imate kome da se obratite. Zato preporučujemo da uzmete obavezno putno zdravstveno osiguranje. Često naši putnici vole da kažu da je u Grčkoj kuc-kuc kod lekara 50 evra, ali to zaista tako i bude. Da. Tako da uzmite osiguranje i da vam propadne tih nekih 10-15 evra. Sad sve zavisi na koliko dana se uzima. Konkretno kod nas, kada je u pitanju što je 13 dana. Ali ste sigurni prosto. Prosto ste sigurni. Da. Mirna vam je glava dok boravite tamo. Ne daj Bože nešto da zatreba. Sa osiguranjem i naravno pasošem ćete otići prosto kod lekara, obratit ćete se predstavniku ako imate neke jezičke barijere i slično. Znači, imate sa kim da odete. Naravno, u svim našim objektima, ponavljam još jednom, najviše zbog mladi koji odlaze u Pevkohori, naravno internet postoji u svakoj kući, klima uređaj takođe. Nekim objektima je uračunato u cene, konkretno u kući Dimitris Lemon i Dimitris Flavor je uračunato u cenu, tako da ne razmišljate ni o tome. Naravno, koristite ukoliko vam treba. Ukoliko niste navikli, ne koristite. Znači, izbor je prosto na vama. Što se tiče plaže? Plaže su peskovite i pesak i šljunak. Imate čak i deo Pevkohorija, ako se malo očetate, deo plaže koje ima malo i hladovine. S obzirom da je to nekako, ajde da kažem, pored Citonije je teško uporediva Kassandra kada je zelenilo u pitanju, mada ima i tu naravno dosta zelenila, ali konkretno na samoj plaži imate u jednom delu Pevkohorija do koje konkretno morate malo da se sad prošetate ako baš sad želite. Deo plaže, gradske plaže koje prosto svi koristite, nije vam daleko od vašeg objekta. Do ovog dela ipak morate. E sada,
kao što rekoh, pesak, kombinacija peska i šljunka. Naravno, vi tu imate i ležaljke, vidjet ćete, prosto su svi ti kafići načičkani jedni do drugih. Uvek ćete imati gde da spustite peškir ili da iznajmite ležaljku i suncobran, odnosno uz konzumaciju pića imate ležaljku i suncobran, nema klasično. Jel da je iznimljivanje. Da, i vrlo su interesantni ti njihovi suncobrani. Baš onako deluje fantastično. Jeste, pogotovo onako kad pogledate u redu. Da. Kad ih ima dosta, jeste. Kao neke kućice. Da. Ove, tako da kažem, i tu imate, da, to sam zaboravila da kažem, imate lep ulaz u more. Ove, tako da nigde ne idete od samog starta u nešto duboko. Znači imate lep ulaz u more. Takođe iz Pevkohorija opet imate razne izlete. I do Soluna, od neke shopping ture, obilaska grada. Naravno, vi uvijek u svakom letovalištu imate mogućnost da iznajmite renta car, renta bike. Često ljudi iznajmljuju te motore, pa onda nekako obiđu cijelo ostrovo dok su tamo, cijelo polo ostrovo dok su tamo. Konkretno Kasandru, znači vi svaki dan i da odete do... Čak i u jednom danu vi dobar deo možete da obiđete motorom, da odete na neku drugu plažu, prosto promenite destinaciju ako ste tog nekog malo avanturističkog duha. Oni koji ne vole takve stvari, onda se prosto povinuju tome, lakše nam je kolima ili porodica u pitanju, pa je naravno to nekako i logičnije. Vi naravno kod Grka uvek možete da se cenkate. Mislim, za takve stvari su oni odlični. Prosto nemojte, oni vole da se cenkaju, tako da nemojte misliti da, ćete, da je to nešto neprijatno što se radi. Radite to, naravno, povoljnije ćete proći. Često se, recimo, turisti usude da odu čak i do Soluna, da se sami provozaju, odu u shopping, odu te neke veće markete, fabrike, ne znam, i tako sad sve zavisi šta kome treba. Prodavnice nameštaje su posebno onako atraktivne, kad su naši turisti u pitanju. IKEA je valjda nezaobilazna, dok se valjda ne izgradi kod nas, dole kad su letovali, što obavezno idu tamo. Naravno, opet kažem, tu je zaliv Toroneos, razna krstarenja, opet zapadna strana Atosa, kada su žene u pitanju. Naravno, sa Kasandre vi isto možete, u ponuđenom izletu ćete imati odlazak na Svetu Goru kada su muškarci u pitanju, ali naravno uvek se prijavite malo ranije zbog prosto procedure. Da. Uvek imate da se... da upotpunite svoj boravak tamo, da li je nešto pasivniji, nešto aktivniji. Naravno, tu je, kada sam već spomenula Solun, odnosno Tesaloniki, kako ga Grci zovu, tu je Waterland. Tako da nemojte misliti da roditelji samo vode decu. Često se desi da ako roditelji odu sami na letovanje, da odu u Waterland, jer je to toliko zanimljivo i interesantno. Ostanu čak i po ceo dan tamo. Tako da, eto, kažem, prosto ponuda je široka. Kakav god tip odmora da budete izabrali, uvek imate izbora. Zaista, sa Kasandre uvek imate izbora. A moja neka preporuka je da, ukoliko ste u samom letovalištu, vi ste prosto stazom, znači ne uz plažu, nego uz put povezani. Prosto vam tako ide, tako smo i predstavljali sama letovališta, Polihrono, Haniotipe, Kohori. Možete, ako volite, da šetete, otići od jednog do drugog letovališta. Pa eto, i na taj način ove neke fizičke aktivnosti možete iskoristiti i otići na drugu plažu, odnosno drugo letovalište. Jasno. E pa da pogledamo kako to izgleda i Pevkohori. Pevkohori je jedno od omiljenih letovališta u Evropi koje odlikuje lepa peščana plaža, plavo-zelena boja mora, brojni kafeji, barovi i restorani na obali. Pevkohori se nalazi na unutrašnjem istočnom delu prvog prsta Halkidikija i od Soluna je udaljen oko 105 km. Predivna plaža, kristalno more, raznovrsne prodavnice, kao i uvek posećeno šetalište, trgovi i parkovi učinit će vaš odmor jedinstvenim. Zbog mnogobrojnih klubova i diskoteka ovo mesto je čest izbor i mlađe populacije. Pevkohori je verovatno najpopularnije letovalište kada je reč o turistima iz naše zemlje i o destinaciji Halkidiki. Letnja vreva i gužva se podrazumeva, ovde nikad nije dosadno. Zato je letovalište popularno među gostima mlađih generacija i porodicama sa decom srednjoškolskog uzrasta. Danonoćna živost na svakom koraku deo je kosmopolitske atmosfere, kako na šetalištu uz peščanu plažu, tako i u slikovitim uskim ulicama, većinom namenjenim samo pešacima. Brojne su prodavnice, mega i supermarketi, pekare, taverne,
pizzerije i kafići. Mnogo je i apartmanskih zgrada, hotela od skromnih do ekskluzivnih. Ovde jednostavno nema da nema i to sve je prilagođeno svačijem džepu. Atraktivne su obližnje plaže Kruso i Golden Beach. Interesantno je provesti dan u susednom Haniotiju, a u ponudi agencija su krstarenja zalivom Torneos ili uz obale Svete Gore. Videli smo kako to izgleda Pevkohori. Ono što je svakako našim gledalcima, a naravno i svima onima koji žele da letuju, veoma bitno jesu upravo cene. Ja pretpostavljam da kao i uvek imate neku dobru ponudu. Da, kod nas su atraktivne, odnosno aktuelne su trenutno akcije kada je Halkidiki u pitanju. Naravno, tu su i Polihrono i Hanioti i Pevkohori. Imate mogućnost da li uz neku akontaciju od 30%, pa razliku smeštaja da uplatite do kraja aprila, imaćete 10% popusta. Ukoliko je uplata u celosti, imaćete 15% popusta. To je van akcija. E sad, ukoliko je konkretno objekat u samoj ponudi da imate malo veće popuste, onda se tu malo gleda drugačije i ta akontacija pre načinu plaćanja da je ukupna cena aranžmana. Znači, vi ako imate i smeštaj i prevoz, onda je prosto 30% od i cene i prevoza i smeštaja da bi rezervacija bila validna. Ostatak opet otplaćujete na način koji vam odgovara. E sad imamo akcija gde imate 10% popusta u startu sa 15% popusta još dodatnih ukoliko je uplata u celosti. Imate 15% popusta na smeštaj i 50% na prevoz. Znači, sve zavisi koje akcije su pitane. Gde imamo first minute akcije koje se odnosi na sam početak sezone. Da. Odnosno, gde vi praktično hvatate ceo jun i već malo zalazite u jul. Recimo, kod drugih agencija je to već počinje sezona, zato što praktično njima ponuda kreće od negde polovine maja. Nama počinje od samog kraja maja. Znači, već očekujete i toplo more, i lepo vreme, i duže dane. Da, nema greške. Zaista kvalitetno da iskoristite svojih 13 dana, upravo tako. Naravno, mi se uvek tu možemo dogovoriti kada je plaćanje u pitanju. Može i administrativna zabrana ukoliko su budžetske firme u pitanju. Znači, niko vas ne uslovljava da uvek i u svakom momentu da biste sve popuste iskoristili, da mora biti uplata u celosti. Znači, prosto se treba uputiti koja akcija je u pitanju i makom su sve one i sa odloženim plaćanjem. Znači, ako je administrativna zabrana u novembru, može da ide administrativna zabrana u pitanju, može da ide do novembra bez kamate, isto važi i za čekove. Naravno, imamo potpisan ugovor sa Fondom solidarnosti gde su javna preduzeća, pa sad sve zavisi koja firma opet sa fondom ima potpisane ugovore. Tako da vi zaista na veoma lak način možete da isplatite svoj smeštaj. Naravno, kada su ove first minute akcije u pitanju, često se ljudi odlučuju da to odmah uplate u celosti, jer su cene veoma pristupačne. Da. Vi za nekih od 120-130 evra, sad sve zavisi da li su studije, apartmani u pitanju, dalje opet dvokrevetni, trokrevetni, četvorokrevetni. Da. Vi možete sebi da priuštite taj broj dana na atraktivnim destinacijama, veoma popularnim atraktivnim destinacijama. Eto, te sve informacije naravno možete još jednom videti na našoj internet prezentaciji. To je www.elnostours.rs. Naravno, obratite se i na broj telefona koji ćete videti na malim ekranima, na 528244. Ili naravno, tu je i naša druga poslovnica u bašti hotela Vojvodine, odnosno tačna adresa je Trg Slobode broj 2. Da. Sva dodatna pitanja, sve što vam naravno nije jasno. Ukoliko imate neke posebne zahteve, želje, a možemo da ih ispunimo, u svakom slučaju uvijek ćemo vam izaći u susret i dati sve od sebe da odete i vaš odmor bude onako kako ste vi to želeli. Jasno, vrlo ste zaista fleksibilni, interesantne destinacije upravo za svakoga, i za velike grupe, i za pojedince, i za porodice sa decom, za mlađe, starije ljude. Zaista imate za svakog po nešto. Bogata i raznovrsna ponuda, naravno cene pristupačne, to je jako bitno svima nama, pogotovo kada je u pitanju odmor i letovanje. Baš je onako potrebno raj na zemlji nešto se obezbedi, a vi ste nam upravo to i predočili. Jelena, puno vam hvala, što ste izdvojili vreme, što ste nam ovako lepo ispričali i približili ove destinacije. Ostane na našim gledalcima.
gledaocima prosto da se odluče za svoju omiljenu destinaciju. Ja verujem da je Grčka i tekako vam privukla pažnju. Ako ne do sada, onda od sada. Tako da turistička agencija Elmus Tours pravo mesto za vas.